došli na još jednu zelenu debatu. Zelena debata je forma susretanja stručne i laičke javnosti, institucionalnog i vaninstitucionalnog, na temu uve kulture urbanog življenja. Današnja tema je virtualni grad na društvenim mrežama. Ali predstavim današnje goste, ja ću vas samo kratko i brzo podsjetiti o čemu smo razgovarali. Razgovarali smo o susretu u zakonu o zabrani pušenja u javnim prostorima. Razgovarali smo o zračenju urbanim uslovima, kako elektromagnetnom, tako i ionizujućim. Promenili smo zakon, dakle, zahvaljujući našoj tribini je podneta jedna zakonska inicijativa. Pričali smo o tome da u sred izborne kampanje imamo svoju političku platformu koja se zvala Biram da živim sportski. Hvalili smo sve ono što je grad dobro uradio na javnim površinama i predlagali i zamerili sve ono što može biti mnogo bolje. Tu su sa nama bili ugledni ljudi poput profesora Damira Lukača, sportski šampioni poput Novosadsko-basketskog tima, Slađana Ivanišić ispred plesne inicijative sa idejom da se ples uvede kao sekcija u školu. Potom smo pričali o spoju kulturi i turizma, kulturizam. Inicirali smo kulturni inkubator, odnosno kulturistički inkubator. Prvi rezultat je već vidljiv, ja ću vam kasnije nešto o njemu reći. Sa nama su bili Goran Tomka, Miroslav Farkaš, Biljana Marčeta, znači ljudi koji su potpuno inkorporirani u turističku ponudu i kreiranje te ponude u Novom Sadu. Poslednja debata je bila posvećena biciklizmu, Novi Sad, biciklistički grad, biciklizam kao način pogleda na svet, kao forma kroz koju razmišljamo o mnogim drugim stvarima, a ne samo kao prevozno sredstvo ili sredstvo rekreacije. Vladimir Mrkajić, Agneš Čurčić-Asodi su bili, i Dragica je bila takođe sa nama, imali smo jednu uspešnu debatu. Na toj debati jedan slajd je glasio, život je kao vožnji bicikl. Da biste održali ravnotežu, morate stalno da se krećete. Upravo to jeste razlog zašto su danas ovi mladi ljudi sa nama. Njihova potreba da se kreću ne samo telom po Fruškoj gori ili novosadskim ulicama, nego i duhom. Da razmatraju šta je ono što iz duhovnog nasleđa vredi zadržati, unaprediti, vezati za brend našeg grada. Negde početkom 2000. godine Zagorka Radović i Miloš Ivanović Kamer, moj poznanik, nažalost danas pokojni, značajan kreator komunikacionih poruka u Novom Sadu, napisali su jedan vodič, jednu poemu koja kaže šta je novosadski. Miris rešene smole, kuvanog kukuruza, pečenog kestenja i vanilj šećera. Biti kod kuće pre mraka, crveneti od stida, a ne od besa. Ne stajati na tuđu senku i muku. Voziti bicikl. Dakle, spojili smo se u ovoj poemi sa zadnjom tribinom. Pre možda 5 godina voditelj 021 izgovorio čuvenu rečenicu šta je novosadski i od tada počinje lanac, prosto asocijacija šta je to novosadski. Ova poema je rekla kupovati cveće, ulagati više u ćerke nego u sinove, ponositi se svojima kada postanu slavi, dotle ih više kuditi nego hvaliti. Mi danas imamo priliku da poznamo neke ljude koji će možda biti slavni i da ih prigrlimo pre nego to bude pomalo degutantno. Znači, ajmo da promenimo to novosadski, da počnemo da pozdravimo mladi ljude koji su slavni. Sa nama su Sanja Gajić, šta je novosadski? Slađana Gajić, Slađana, molim vas izviniti, pa pozdrav. Dakle, Nikola Režina, Fruškač, Fruškač.net, Stefan Koprivica i Nikola Bilić, uživo sa novosadskih ulica. Dobrodošli i ja mislim da je vreme da ja sedem, a da vi krenete. Prvo, šta je novosadski? Slađana Gajić, Slađana Gajić. Hvala. Dobar dan, hvala što ste došli i dobro veče, iako će neko nevreme. Hvala Danilo na predstavljanju i na pozivu. Ja sam Slađana Gajić, student sam doktorskih studija na Fakultetu tehničkih nauka, a pored toga jedan sam od urednika stranice Šta je novosadski. Pokret Šta je novosadski nastao je pre 5 godina. Ovo su neke brojke, 29.127 ljudi nas sad prati na Facebooku, 1760 na Twitteru i 24.700 na Instagramu, što čini neku poprilično veliku zajednicu. Naravno, mi smo postepeno rasli u toku ovih 5 godina i sa tim se povećavala i naša odgovornost prema ljudima koji nas prate. Mi to nazivamo nekom zajednicom istomišljenika. Na slici smo Igor i ja, Igor je osnivač stranice, on nažalost nije trenutno u zemlji, zato nije ovde sa mnom.
i zajedno radimo na cijeloj ovoj priči. E sad, prvo pitanje zašto uopšte pokret Šta je Novosadski? Ovo su neke od naslova koji pune naše novine i u tom momentu kada je stranica pokrenuta, mi smo bili preplavljeni nekim negativnim vestima o tome šta se dešava u našem gradu i činilo nam se da je preveliki fokus dat baš ovim nekim negativnim pojavama i činilo nam se da je naš grad ipak nešto više od ovoga, tako da smo želeli da pokažemo neku drugu stranu i da ispričamo neku drugu priču i iskreno nismo uopšte očekivali da će stranica imati ovoliki odjek, ali drago nam je da su ljudi prepoznali takvu ideologiju. Čime se mi bavimo? Prva stvar, to je promocija vrednosti, druga, podsticanje aktivizma i treća, mi volimo da mislimo da smo mi katalizator promjena, odnosno da smo neki medijum između onih koji traže neku pomoć i između onih koji tu pomoć mogu da pruže. E sad, u svakoj od ovih aktivnosti ja ću malo detaljnije. Prva je, kao što rekoh, promocija vrednosti. Jedna od vrednosti koju mi se trudimo da promovišemo volonterizam, što samim primjerom svi članovi pokreta Šta je Novosadski su volonteri već 5 godina, a što nekim dobrim pričama naših pratilaca koje nam redno šalju. Evo, ovo je jedna od objava od prošle nedelje. Članovi Leo kluba Neoplanta volonterski okrečili, uredili dvorište, obdaništa, palčica, niko o njima nije pričao, ali mi smo ispričali priču, jako puno Novosađana ispratilo, podelilo ovu priču i mi smo ponosni na to da ispričamo ovakve priče i da možda inspirišemo druge mlade na slične akcije. Druga je humanitarni rad. Ovo je Goran Crnojević, on je dobio Novosadsku povelju 2015. godine za 100 sati humanitarnog rada, tako da želeli smo i javno da ga pohvalimo na našoj stranici. Čuveni majster Mile koji pravi stolice za decu potpuno besplatno, ja mislim da u ovom momentu je napravio više od 200 besplatnih stolica za bebe i naravno ova objava je bila veoma popularna. Objava Dušana Popovića koji je pozdravio ljude i pozvao ih da za Uskrs podele hranu beskućnicima i pozvao ljude da se priključe ovoj akciji na biciklima i mi smo to podelili, a 56.000 ljudi je videlo ovu objavu i dosta njih se odzvalo. Druga vrednost je definitivno obrazovanje i sami mi smo u nekim akademskim pričama. Ovo je jedan album koji smo mi podelili, to je u stvari projekat Učim, znam, vredim koji je pokrenut od strane Udruženja za promociju društvene odgovornosti Ponos grad i recimo ova objava je bila podeljena 1200 puta i komentarisana, tako da ovo su učenici naše škole koji su osvojili medalje o kojima definitivno treba da se priča i koji definitivno treba da budu jedna od vrednosti koje čuvamo i promovišemo. Održivi razvoj, trudimo se da podržavamo održivi razvoj i da povećavamo svest o tome koliko možemo u našoj meri, naravno to su stranice koje to rade mnogo više i mnogo bolje kao što je Fruškać, o tome da jednostavno postanemo svesni zagađenja i našeg uticaja na to i da eto nešto uradimo, preuzmemo neku odgovornost za to. I na kraju istorije i kultura. Smatramo da ukoliko ne znamo neke priče o gradu, odnosno ukoliko ne znamo šta smo bili, teško da možemo da znamo gde ćemo stići i gde možemo da stignemo, tako da često pričamo neke priče o nekim građevinama u gradu ili nekim mestima ili o nekim ljudima koji su obeležili ovaj grad i na taj način promovišemo i poznavanje istorije i kulture. Što se tiče podsticanja aktivizma, mi to radimo, ja sam napravila neke tri kategorije kroz naš blog, kroz lični primjer i kroz promociju. Kada je reč o blogu i o autorskim tekstovima, trudimo se da jednom mesečno se uključimo u blogu radija, oni su nam dali prostor kao još grupi aktivista Novog Sada, između ostalog Fruškać je u toj grupi, pozdravimo Fruškać, koji pišemo tekste koji na neki način pozdravljaju i podstiču aktivizam naših sugrađana. Ovo je poslednja objava na blogu, pre dva dana, Novosadski biti promjena koju želiš da ješ u okruženju, to je jedna priča o Gariju koji čita stalno negativne priče o novinama i pun je besa i ne žele da preuzme odgovornost za ono što mu se dešava, čini mu se da nema nikakvog uticaja i mi ga pozivamo da učini nešto da to promeni, da se pokrene. Priča o Podgrađu, to je jedna od objave isto
na našoj stranici od 29. maja, to je priča o Podgrađu koji se nalazi na samom ulazku u Petrovaradi, nekako se ne zna mnogo o Podgrađu, mi smo pokušali da na neki slikovit način predstavimo neke stvari koje su specifične za Podgrađe, kao recimo jednu od važnijih istorijskih lokacija u našem gradu. Zatim lični primer, pozvali smo građane pre nekoliko godina zaredom da se priključe akciji čišćenja Dunava, Dunav je naš i jednostavno želimo da doprinesemo svi na neki način da ostane onako kakav i jeste i da poboljšamo u nekoj meri to stanje. Zatim organizovali smo studente fotografije, ljubitelje umetnosti sa Visokom tehničkom školom, pozvali smo ih da fotografišu i objavili ove fotografije na stranici. Zatim dan otvorenih dana muzeja, kada smo pozvali ljude da besplatno posete muzej Novog Sada i oko 150 ljudi se odazvalo, tako da muzej nije pamtio ovoliko posetilaca, osim kada je noć muzeja. I evo recimo ovakve priče, Miroslav Vuković, da li vi znate ko je Miroslav Vuković? Neko zna. Miroslav Vuković je penzioner koji živi na limanu i koji svakog proleća izlazi na teren ispred svoje zgrade i crtava ove linije na terenu. I na taj način on želi da, pošto se i on sam bavi sportom, da podstakne, u stvari da olakša ovu aktivnost njegovim komšijama u zgradi. I Miroslav Vuković je definitivno priča koju smo i pomenuli, posle su neki novinari pisali reportažu o njemu i eto, to je naš komšija i to treba da bude naš komšija koji ipak meni ulepšao našu zajednicu na neki način. I na kraju, lični primer, Novosadski od srca, humanitarna izložba fotografije, sad se nalazite u galeriji gde možete da pogledate fotografije koje smo mi u saradnji sa studijom DigitNet iz Renjanina izradili. Ovo su fotografije najpopularnije na našim društvenim mrežama i pored ovih fotografija na onoj beli kutiji se nalazi i razglednice. Prodali smo razglednice za neko simboličnih nekih 200 dinara, fotografije za 2000 pa nagore. I sav not od prihoda namenjen je lečenju Zorane Ivanić, koja pati od generalizovane distonije, koje su neophodne sredstva za odlazak u Južnu Koreju. Kako cela inicijativa, kako je došlo do cele inicijative, zapravo jedan od naših fotografa je njen prijatelj, ona se kontaktira i pita da li zajednica Šta je Novosadski želi da organizaciono i medijski podrži ovu priču. Mi smo vrlo rado izašli u susret Ognjenu i ubrzo smo realizovali ovu izložbu, tako da evo sad u ponedeljak je bilo otvaranje i još uvek možete da, i to pozivam vas da uradite, da ubacite u kutiju novac za lečenje Zorane Ivanića i da uzmete neku od razglednica i slobodno uživajte ovim fotografijama, neki su još uvek na prodaju, tako da ukoliko vam se neka od njih dopada za vaš stan ili kuću, možete da me pitate i ja ću vam reći da li slobodno. Dakle, humanitarna izložba je jedan od naših poslednjih akcija. I naravno Novosadski kutak, to je neki buduća rubrika naše stranice. Podstičemo naše pratioce da se uslikaju sa svojim biciklom negde na nekim delovima grada. Ovo je konkretno Telep Kamenjar, ja sam rođena na Telepu. I najlepše fotografije će biti nagrađene potpunom restauracijom bicikla u saradnji sa Invicta Bike Shopom. Tako da podstičemo ih i da voze bicikli i da istražuju neke neistražene lokacije u gradu. Ok, budući planovi, rubrika Novosadski heroj, to je i trenutna i buduća akcija, jako nama draga. Ja sam jako srećna što sam deo ove akcije. Zapravo, koja je ideja? Pozvali smo naše pratioce da nam šalju svoje predloge Novosadskih, malih Novosadskih heroja i svoje zajednice, koji su svojim znanjem, umećem ili hrabrošću u stvari učinili neku promenu i njih inspirisali i jednomesečno ih nagrađujemo zlatnom značkom u saradnji sa Zlatarom Žika i Sin. Imali smo do sad jednog Novosadskog heroja, to je Jasmina Nešković, ali o tome ću posle malo više. Zatim, projekat Priča se po gradu Novom Sadu, to je projekat koji je sad u procesu prijave, evo već sutra i prekosutra smo u Beogradu na Ideodrom gde prezentujemo svoju ideju i online zajednica će takođe imati udela u odlučivanju da li će ovaj projekat biti finansiran. O čemu se radi malo kasnije i registrovanje udruženja je sigurno jedan od budućih planova, pošto još uvijek postojimo samo kao pokret, ovim ćemo moći da apliciramo za neke ozbiljnije fondove. I na kraju godišnja humanitarna izložba fotografija, ovo je bila prva izložba fotografija, osim prikupljenog novca za humanitarne svrhe, ja mislim da je ovo jako lepa promocija nekih
neafirmisanih fotografa koji šalju fotografije i koje naši pratioci vole, tako da je njima ovo bio takođe jedan značajan događaj i mi planiramo i u budućnosti da nastavimo sa ovakvim trendom. Dakle, nosatski heroj, ovo je Jasmina Nešković. Da li neko od vas poznaje Jasminu Nešković ili je čuo za Jasminu Nešković? Jeste, ili neko me predavala tebi, da li je Jasmina Nešković nosatski heroj? Ne, ne, zaslužila to nego. Da, upravo to. Mi smo želeli da ispričamo priče koje se ne pišu u novinama o takvim sugrađanima. Zapravo, Jasmina Nešković je profesorica muzičku, bila 34 godine u Jovinoj gimnaziji. I ono što ona smatra, to što je bila nastavnik muzičkog kao propratnu profesiju, zato što ona kaže da je njena prava strast bio hor koji je vodila i taj hor je osvojao brojne medalje godinama, ali ono što smo mi saznali na našoj stranici uz predlog nosatski heroj jeste da je Jasmina bila pre svega majka svim tim đacima i da ih je učila nekim dobrim vrednostima koje su oni tek godinama nakon ove završene srednje škole saznavali, tako da mi smo je upoznali i definitivno smo se uverili da je Jasmina nosatski heroj. Tako da, eto, to su neke male priče koje nas inspirišu. Ja moram da pređem da prebacim ono lični nivo i da kažem da mene uvek više inspirišu pozitivne priče nego negativne i motivišu da se dalje angažujem, tako da nadam se da će to još nekome na isti način značiti. Projekat priča se po gradu Novom Sadu. Molim vas da zapamtite, zato što će nam trebati vaša podrška u narednom krugu, gde će se glasati preko interneta, preko portala Erste banke. Koja je ideja? Ideja je da napravimo mobilnu aplikaciju, web sajt, koji će sadržati fotografije nekih lokacija koje nisu nužno neke popularne lokacije u gradu, zajedno sa pričama lokalaca vezanih za te lokacije, ili ne nužno lokacije, neke priče koje su njima potpuno autentične, a koje su zanimljive za ispričati. Dakle, nalazite se negde u gradu, uključite GPS navođenje i on vam kaže evo oko vas se nalaze ove tri lokacije i pustite priču lokalca koji tri minuta na specifičnom nosatskim akcentom priča neku priču. Otkud ideja, ovakvi projekti već postoje u nekim drugim gradovima, ali recimo meni lično, opet vraćam se na neki lični utisak, kada odem u neki novi grad i ukoliko odem u turističku organizaciju tog grada i uzmem mapu i oni mi obeleže te neke lokacije koje treba vidjeti, ja vidim te lokacije, nikad ništa ne zapamtim o njima ili vrlo malo zapamtim, možda ih fotografišem, ali ukoliko imam neke lokalce koji mi pričaju ili ukoliko jedem u nekom lokalnom restoranu, definitivno imam drugi doživljaj. Tako da mislim da su ove priče važne, važne su da ostanu zabeležene i važne su da budu sačuvane od zaborava, a s druge strane, ako pričamo o nekom brendiranju, recimo pre nekoliko godina sam prisustvovala nekoj međunarodnoj konferenciji o brendiranju gradova i Simon Middleton, to je jedan od govornika, je pričao o tome kako u stvari najbolje ispromovisati, najbolje izbrendirati grad i on je pričao da njega angažuju, na primjer, neki gradovi manji da stvori čitav brend oko grada i ono što on tada istakao jeste priča tog grada. On je vrlo često izmišljao legende koje se dešavaju u tom gradu da bi oko njih čitavu priču napravio, tako da je jedan grad potpuno brendirao sa vikinzima, uopšte nije bila postojala priča o vikinzima, ali taj grad postao značajno popularniji. Ja mislim da mi imamo priče koje ne moraju da se izmišljaju i da možemo da ih zabeležimo, tako da definitivno smatram da je da su priče jako važne za brendiranje. A da li neko prepoznaje osobu sa fotografije? Da li neko čita naš blog? Lajoš. Tako je, prošli je tačan odgovor. Ovo je Lajoš Lukači. Lajoš Lukači je zapravo čovek koga svi treba da znate, zato što da nije njega, naš sat na Petrovaradinskoj tvrđavi ne bi radio. Dakle, Lajoš Lukači živi u Podgrađu i svakog dana pređe 200 stepenika da bi došao do sata i navio ga i on 25 godina volonterski održava sat, popravlja i čini da vreme teče baš na taj način na tvrđavi. I zašto on značajan? Ja sam pronašla njegov kontakt i planiram da ga snimim, njegovu audio priču, da bi je uneli u aplikaciju i da bi Lajoš ispričao priču o satu onima koji stoje baš na to mesto. To je to od nas. Nas motivišu definitivno dobra dela. Kao što sam rekla, mi smo svi angažovani na nekim drugim poljima i uspevamo da damo svoj doprinos zajednici na ovaj način, meni se čini. I samo završavam sa nekim pitanjem, u šta ćete vi uložiti u svoj život? Eto, toliko od mene. Snežana, hvala. Ja mislim da vam zaslužuje aplauz.
aplauz za prezentaciju, aplauz za aktivizam. Budite slobodni, ispoljavajte svoje emocije, pitajte sve što vas interesuje tokom prezentacije. Mi danas imamo goste koji su aktivisti na društvenim mrežama iz tri različite oblasti. Slađana je neko ko je sa svojim timom radio na brendiranju grada, na pričanju priča koje ostaju u sećanju građana, prave jednu atmosferu koju se kreira identitet koji je nužan da bi jedan grad bio brend. Na Kult turizmu smo upravo to rekli. Najvažnija snaga brenda počiva na verovanju stanovnika jednog grada da sve to ima smisla i da sve to zaista vredi. Sa nama je i Nikola Režinec Puškaća, to je priča koja podstiče na odnos sa prirodom koji je nužan za opstajanje u današnjem vremenu. Znači, neko ko je na jednom mestu sabrao sve pozitivne emocije Fruške Gore. Sa nama su i uživo sa nosavskih ulica koji nude sirove informacije, dakle nude miris ulice na svom ekranu, na svom displeju. Svi zajedno imaju snagu gotovo vrednu preko 80.000 pratilaca. To je ogroman potencijal koji ovaj grad slabo koristi. Malo čas za jedan medij sam rekao da bez kanala komunikacije sa ovim mrežama nijedna informacija u budućnosti, kad kažem ovim, ne mislim samo na ove tri, nego na sve mreže, nijedna informacija neće biti autentična. Sve više se postavlja pitanje autentičnosti u oficijalne kanale komunikacije. Prvo, zbog brzine kojom se događaju kreću, drugo, zbog njihove potrebe da izveštavaju o krupnim svetskim problemima i sa treće strane, zbog toga što svaka informacija preko zvaničnih kanala u vremenu privatizovanih medija dobija prizvuk interesa onoga koje emituje. Ovo je omladina koja za sada nema nikakav interes nego da bude još bolje i pametnija nego što je juče bila. Na upit šta je Novosadski, u anketi koju smo napravili, prvih 100 posetilac ankete je reklo Novosadski je pozitivni lokal patriotizam i promocija vrednosti grada. 75. Lokalni elitizam 10. A 15 njih je reklo dobra provokacija za mentalno razgibavanje. Sjajan prvi odgovor, sjajna karakteristika, slađena samo napred. Prva bilaska Fruške Gore pretežno se informiše pute. 36 njih je reklo više različitih izvora, TV, internet, novine. Čak 33, ovo je teško pitanje, jako teško pitanje, čak 33 je reklo specijalizovanih portala poput Fruškač.net i sl. 31 je reklo ne informišem se uopšte, volim iznenađenja i lutanja, pa makar na svojim greškama upoznavao Frušku Goru. Dakle, sa ovim prelazimo na našeg sledećeg gosta, na Fruškač.net, na Nikolu Režinu i ja ga molim da nam predstavi šta je to Fruškač.net, šta je to Fruškač.net, otkud što drugi portali nisu i vidimo da li ćemo dobiti poziv za neku akciju Fruškač.net u narednom godinu. Ovo je dobrodošli. Hvala što ste došli da slušate prezentaciju kolega. Ja sam Nikola Režina, osnivač platforme Fruškač.net, inače sam grafički web dizajner, bavim se programiranjem, što mi je negde omogućilo da i napravim ovaj portal i da ovako malo široki auditorijum upoznam sa Fruškom Gorom. Trenutno imamo 20.000, preko 20.000 posetilaca, ljudi su nas prvenstveno upoznali preko portala, zatim preko nekih simpatičnih akcija poput farbanja lubenice i sad skoro smo imali akciju na Pešenovačkom jezeru koja je nekako spontano ovako malo skrenula pažnju na taj glavni i gorući problem ne samo Fruške Gore nego ja mislim čitavog našeg društva. Stoga sam ja manje više verujem da ste upoznati sa radom portala i našim akcijama, stoga sam ja hteo da se fokusiram kroz nekih 10 slajdova šta smo mi zapazili u prethodnih godinu dana, gde su neki gorući problemi, kako mi to možemo da rešimo, kako možemo bolje kao društvo da funkcionišemo i unapredimo naše i odnose, a i u zajednici, a i u društvu. Uglavnom, ja sam krenuo od najgoreg, to je ekologija i smeće. Ovo je vrlo česta slika na Fruškoj Gori. Ne samo na Fruškoj Gori, nego i oko Fruške Gore. I ja mislim da mi kao društvo ne možemo da govorimo uopšte o turizmu. Ako imamo na tri strane, tačnije kod Rume,
kod Rume, zatim kod Vrnika koji je jedna od okosnica turizma na Fruškoj Gori što se tiče konvencionalnog turizma. I kod Kovida mi imamo tri velike deponije. I sad mi kao treba da pričamo o nekom turizmu i o korišćenju potencijala Fruške Gore. Kogod da nam dođe, prvo što naiđe pri ulasku, na primjer ako se isključujete sa autoputa Beograd-Zagreb, vi ćete ugledati veliku deponiju. To nije deponija, to je brdo smeća koje zaklanja Frušku Goru kod Rume. Zatim imate tu deponiju na autoputu za Beograd i ova treća koja je, Bože. Sve u svemu deponije neodrživog razvoja. Da, da, a da ne pričamo o tom da vi imate problem odnošenja smeća sa Fruške Gore, da ljudi nisu upoznati sa tim da komunalne službe jednostavno ne idu na ta mesta. Ono što mi pokušavamo upravo kroz te akcije neke, koje nam je primarni cilj, to čišćenje Fruške Gore, upoznavanje ljudi sa nekim, pre svega, mi želimo da rešimo neki problem. Želimo da... Bože, što se to... Da rešimo... Kako se zove... Uzrok, a ne posledicu. Da, to je za reč. Uglavnom, ono što se sad trudimo da upoznamo građane sa nekim propisima, da se mi upoznamo sa komunalnim inspektorima, komunalnim službama, da upoznam koje su to posledice i kolike su zaista kazne, da nekako malo probudimo taj javni sektor, jer mislim da je jedan deo problema leži ne samo u građanima, nego i njima, da jednostavno moraju ljudi da rade svoj posao. Upravo zbog toga... Ja se izvinjam samo kratko, da li vi imate nekakvu formalizovanu saradnju sa Nacionalnim parkom Fruška Gora ili bilo kojom organizacijom državnom koja pokriva neki segment monitoringa, praćenja aktivnosti u Nacionalnom parku? Da, upravo je to problem. Ljudi doživljavaju Nacionalni park kao neku instituciju koja radi posao. Zapravo ono što treba da se desi u Nacionalnom parku su reforme, jer mi imamo neko nasleđe Nacionalnog parka još iz komunizma i ljudi shvataju da je to sad kao neka institucija koja je... Ona već ima neko ustavljen rad, to je, znači, oni se inače finansiraju od seče šume, što je potpuno apsurdno, pored tolikog turističkog potencijala koji se ne koristi, apsolutno ne postoji, ili na jako niskom nivou ta svest o turizmu, gde negde nacionalni park treba da bude nosioc tih promena. Kao što sam rekao, treba da se dese reforme. Prvi neki početni korak je taj zakon o nacionalnim parkovima koji je donet prethodne godine. Zajednica će se više uključivati u rad parka, to i nalaže taj novi zakon. Park treba da se otvori, trenutno su oni nekako učaureni u toj svojoj zajednici i svi smo nekako žrtve te partokratije, koja, znači čovjek koji dođe u taj park, on radi posao kao njegov prethodnik, on će se tu zadržati vrlo kratko vreme i samim tim i nema želju da nešto uradi, nego se ta nekako apatija i ta nespremnost za delovanje prenosi na zaposleni, apsolutno nije niko zainteresovan da nešto uradi, a samim tim negde postoji te neke kočnice. Kočnice, eto iz našeg malog istraživanja, postoje ne samo u nacionalnom parku, nego čak i u gradu, u Novom Sadu, bar eto u nekim razgovorima sa turističkom organizacijom Novog Sada, oni recimo imaju problem jer ih država ne vidi baš kao turističku organizaciju, već ako postoje neki administrativni problem da oni ne mogu, jako teško zapošljavaju ljude, užasno su zavisni od nekih propisa. Iste te stvari se dešavaju, slično je u nacionalnom parku i oni su nekako ograničeni. Čak i oni ne poznaju dovoljno dobro zakone, niti nekako, ja mislim, i pravo da vam kažem, i ne interesuje. Ono što mi, kažem,
pokušavamo u narednom periodu nekako malo da upoznajemo građane, ne bi li izvršili neku vrstu pritiska kako bi se oni malo otvorili. Samo digresija jedna, kad smo kod Nacionalnog parka Fruška Gora i novog zakona, zakon propisuje da će buduće u nadzoru nad upravljanjem parkom postojati savet korisnika. Dakle, u tom savetu korisnika jedno mesto će biti ostavljeno za predstavnike udruženja građana. Oni će probati u razgovoru da ga izaberu, ako ga ne izaberu, što je vrlo verovatno, postavlja će ga ministar, što je sjajno za državu. Kako god, dakle, odlično napravljeno ono mreža demokratije, kako god. To je prilika da se organizacije na vreme organizuju, da pokušaju svoje najupućenije lidere da delegiraju. I ono što je stvarno neverovatna stvar, a to će se pokazati kao potpuno inertnost države. Bez obzira da li u pitanju kultura, turizam, nacionalni park. Dakle, ovi portali o kojima mi danas pričamo, oni su sjajan monitoring za dešavanje na Fruškoj Gori, za dešavanje u oblasti turizma. Oni su savršen tajni klijent koji niko ne koristi, a gotovo su, potpuno su besplatno na dlanu. 20.000 pratilaca Fruškača, tamo će naći jezera, manastire, ne znam, prirodne posebnosti i sve. To su ljudi koji obilaze, koji se javljaju, slikaju. Znači, fantastičan monitoring može da se uradi. Nikola, izvinjavam se. Da. Tako kažem, pored te administracije nekako jedna stvar vuče drugu, znači negde vi morate da radite i na povećanju svesti zaposlenih, upravo da ih upoznajete sa, pre svega u nacionalnom parku, koje su to nekako mogućnosti. I kažem, svi oni shvataju nacionalni park kao, trenutno kao mesto gde se seku šume. Nekolicina njih potpuno kapira priču. I nekako su ti ljudi malo i gravitirali ka nama u smislu da podržavaju sve te naše akcije. Mi imamo jako dobre inače kontakte sa Fruškom, sa tim ljudima koji rade u nacionalnom parku. Oni su zaista jedni divni ljudi. Mislim da su i oni negde taoci te neke partokratije. I kažem, svi mi negde moramo ono kao da radimo na podizanju svesti, čak i ove male tribine i ovi razgovori sigurno će doprineti tome da makar malo se proširi neka korisna informacija, da se ljudi uključuje u sam proces, znači u proces demokratizacije. Mislim da je to sve nekako povezano, da mi kao društvo moramo da shvatimo da je ovo naša država, da to nije vlasništvo, taj nacionalni park neke partije, nego zapravo svih nas građana, samim tim nama pripada isto koliko i tom direktoru. On je samo tu da usmerava i novac i neke odluke, da donosi jednostavno dobre odluke za taj park. Kao što sam rekao, već informisanje, kažem, mikrosportal, pokušavamo malo da probudimo pre svega svest građana, samim tim i naravno ljudi koji rade u nacionalnom parku. Mislim da u tome polako uspevamo, ako ništa drugo, barem u poslednje vreme što smo primetili da u nacionalnom parku češće izlaze postovi na Facebooku, iako su kasnili, recimo, možda 1 ili 2 posta godišnji izbačni. Tako da, i oni negde, oni su nosioci tog informisanja i upoznavanja ljudi sa parkom. Verujem da će u jednom trenutku prepoznati značaj naše organizacije, pa se i osloniti na nas da im mi pomognemo u tom delu, jer smo mi zaista raspoloženi za bilo... Mislim, mi ne možemo ništa da radimo bez nacionalnog parka. Znači, sve zavisi od njih i od uprave koliko će oni nas kapirati kao neke partneri, kako ćemo se mi... Ajmo mi da se vratimo, šta vi to ne možete da radite bez njih, da ostavimo nacionalni park, mnogo ste vi uradili, da ostavite uradili. Da. Ono što kažem, ono što je bitno u čitavom procesu, to su ljudi. Znači, mi ako bi imali makar jednu osobu koja nas potpuno kapira, mislim da za jako kratko vreme možemo da uradimo dosta toga u nacionalnom parku. Mislim, mi ovako kao organizacija volonterska smo kao jednostavno zainteresovali javnost i pokrenuli smo ih i na neke akcije. Mislim da smo, kao što su neki ljudi uticali na nas, verujem da i mi utičemo u nekoj meri na njih da jednostavno se pokrenu. Kažem, ključna stvar za sve su ljudi, treba nam ako ništa, na toj nekoj ključnoj poziciji osoba s kojom možemo da delimo ta neka uverenja i da pokušamo nešto da promenimo. Zajednica,
zajednica na Fruškoj gori postoji, znači to su udruženja, neke, ne samo udruženja, nego i ljudi koji se bave turizmom, to su neko koji, ja sam otkrio i zaista neka simpatična jako mesta koja, i zaista divne ljudi koji su baš posvećeni tom njihovom malom raju i koji se trude na svaki način da privuku posetioce. I mi se trudimo, kad god možemo, da i preporučimo ljudima, da šeramo neki njihov tekst. Evo sad ćemo pokrenuti malu inicijativu da te nekako ponude, da to malo više zažive, i da ćemo akcenat upravo na tim malim domaćinstvima koji su tek počeli ili su tek u povoju, ali jednostavno oni već kapiraju i značaj interneta i trude se nekako da na svoj način da se predstave i da privuku što više posetilaca. Da, ono što je ključno generalno u radu svih institucija, to je ta transparentnost koja nam je toliko neophodna da bi te institucije prodisale, a uveliko se naslanja na recimo na finansiranje parka. Ono što mi ne koristimo u dovoljnoj meri, a što svi koriste, mislim, u svetu, to je ulazak u nacionalni park, naplata ulaska. Do sad te naplate postoje, ali to je nekako dosta loše urađeno i dosta su, ne znam, to naplaćuje se vikendom, ljudi su često pitaju gde taj novac ide, ko to koristi. Mi dok ne rešimo te probleme, da vidimo tačno te tokove novca, da ljude upoznamo sa svim tim nekim procesima, mislim da na tom polju mi gubimo jako puno novca. Naprimer, samo preko Fruške gore, mislim da dnevno pređe preko 10.000 automobila. Pa recimo da imamo samo po 50 dinara taj prelaz preko Fruške gore, preko nacionalnog parka, dođe se do sume od tipa 316 miliona dinara godišnje. Zamislite koliki je to novac koji može da se investira u nacionalni park, u infrastrukturu, da se naprave recimo biciklističke staze, da se naprave parkovi, klupe, tako dalje. Kažem, to su neki od preduslova koji treba da dovedu do pravilja tog nekog proizvoda koji mi možemo da ponudimo strancima, ne samo strancima, nego i našim domaćim turistima. Mi trenutno imamo sadržaj i jako je dobar, a kažem, dok svi zajedno nekako ne skapiramo, i zajednica i nacionalni park, dok ne počnu da sarađuju, ne stvore jedan dobar proizvod kao i u drugim stranim zemljama, naprimer, kao recimo, bio sam u nacionalnom parku Yosemite u Kaliforniji, tamo je ulaz u nacionalni park $20, vi za ti $20 zaista možete da vidite dosta toga i dosta je lepo urađeno i tačno se vidi da jako puno se vodi računa o nacionalnom parku, životnoj sredini, to se oseti bukvalno na svakom koraku, da vi imate recimo srne, jeleni koji idu pored vas, uopšte nisu uplašeni, čak mislim da je zabranjen lov, što je kod nas trenutno u ovom trenutku jako teško izvesti. Neki se pitaju, kažem, da li je moguće naplaćivati ulaznice, ja mislim da je zaista moguće upravo ukoliko je transparentnost u pitanju. To možemo da vidimo, recimo, bio sam u nedelju u Kameniškom parku, koji je zaista predivan park, ali vi opet na svakom koraku imate smeće, to je prva stvar. Zatim, verovatno se, vodi se računa o održavanju parka, ali, recimo na takvom mestu vi možete, to je jedan dobar proizvod i verujem da bi ljudi plaćali ulaznicu kao na štrand što plaćaju 50 dinara, isto tako bi plaćali 50 dinara ulaz na Kamenički park, pogotovo ako bi videli da tu ima neki boljitak što se tiče parka, da se jednostavno oseti na toj infrastrukturi malo, da je to bolje uređeno, recimo imate trim staze i biciklističke staze, verujem da bi to građani
želeli jednostavno da participiraju, da ulažu u park. Čak i neke ankete su naše pokazale da neki ljudi, kad smo im predložili da li bi izdvajali 50-100 dinara, oni su rekli kao pa ja bi izdvajao i više, samo da znam u kom smeru će ići taj novac. Tako da to su neke stvari koje smo mi za ovih godinu dana, onako kroz naše neke male istraživanja, saznali o parku i o potrebama ljudi i zajednice, i nadam se da sam vam makar malo preneo nekih tih nekih naših aktivističkih i nekih naših želja koje želimo da ostvarimo u budućnosti kroz naš portal. Hvala Nikola. Nikola je pošao od pretpostavke da ovde prisutni znaju sve o košarkaču, što je vrlo relevantno, ali pošto se ovo snima i bit će na YouTube kanalu, postoje mnogi koji ne znaju stvari šta košarkaš radi, ja ću samo dve rečenice kazati. To je jedan sistematizovan, jednostavan prikaz onoga što je prirodno, kulturno, istorijsko blago Fruške Gore. Vi kada biste negde ranije hteli da idete, onda morali ste pretražujete jedan izvor, drugi izvor, treći izvor, i onda znate kako svako, ako govorimo o manastiru, pa je to crkveni portal, onda on ima ceo istorijat, i dok vi to sad negde uspete da prihvatite, izgubili ste već mnogo vremena od tog izleta. Nikola je to sistematizovao, možete videti sve o jezerima Fruške Gore, o izvorima Fruške Gore, o manastirima, o prirodnim lepotama, ali ima nekih stvari koje nikada nije uvijek. Molim? I o problemima. I o problemima Fruške Gore o kojima je govorio, da, ja sad govorim o ovome delu koji faktički nije negde osvetljen. Međutim, ima nekih stvari koje Nikola nema na svom portalu i ja ga pozivam da napravi jedan konkurs da ljudi sami daju sve ono što nema, što Fruška Gora ima. Izvor Topola, zvanično unet izvor, iznad izvora Vranjaš u Manđelosu, dakle, jedan fantastičan privatni izvor koji je dostupan svima ili je registrovan kao takav. Evo, predlog za izvor. Da li znate šta su Sofijini... Sofijini izbori. Da li ko ovde zna šta su Sofijini izbori? Dobro. Znate, da? Baš znate. Sofijini izbori se nalaze gde, slađa? Nisam sigurna. Aaaa, niste bili. Al čuo sam, to je bilo pitanje, da li ste čuli za Sofijini? Da li znate šta su Sofijini izbori? Kada krenete put Sremske Mitrovice preko Ležimira, znate gde je Ležimir, ide Beočin, pa ide iza toga Banoštor, pa idete do raskrsnice da skrećete revo za Sviloš i pre Ležimira na samom grebenu Fruške Gore sa leve strane u jednom šumarku se nalaze koncentrični krugovi u drvetu u kojima je izmerena značajna doza elektromagnetnog zračenja. To mesto privlači ljude različitih afiniteta i problema. Nemojte da vas zbuni što tu postoji neka duhovna religijska obeležija, to nema veze sa crkvom nijednom, to su ljudi sami ostavili. U svakom slučaju, ljudi koji su merili to, a Zelena debata se sprema uskoro na jednu ekspediciju ponovnog merenja, ustanovili su da postoji izrazita doza elektromagnetnog zračenja koja prosto godi ljudima koji imaju muskulaturne probleme ili probleme stresa. Preporučuje se da se duže u njima ne boravi. Ja sam medij koji osetio snagu Sofijinih izvora, neke koji su bili sa mnom nisu, ali ja sam osetio obavezno da posetite Sofijine izvore i da registrujete da li vam trnci, ako se javljaju trnci, idu od gore na dole ili od peta na gore. Zašto je to važno? Pitaćete me privatno. Dakle, Fruška Gora je jedinstvo suprotnosti, što je potpuno normalno, jer je to nacionalni park koji je ustanovila komunistička vlast. Dakle, to je taj dijalektički materializam. S jedne strane, istorijsko, kulturno, prirodno blago, a sa druge strane, neodrživi razvoj. Deponije, kamioni, ludačko vađenje kamena pod raznim paravanima itd. U svakom slučaju, hvala Nikoli na naporima koje ulaže, na popularizaciji. Bilo bi dobro da ona doživi i društvenu podršku. Ja sam samo krenuo od pretpostavke da više ima ljudi koji znaju za Fruškač, a ovi što ne znaju mora malo da istraši. Mislim da će im biti vrlo interesantnije. Ok, bit će ih sve više, bez dalje. Naši sledeći gosti su Uživo sa Novosadske ulice. Oni su Facebook stranica koja prenosi surovi i sivi život Novosadske ulice, pošto je ona, žalost, uglavnom sivi. Njihova ciljna publika jesu mlađe generacije, ali postoji veliki dijapazon pratilaca i u poslednje vreme ste videli veliki konvencionalni mediji sve češće objavljuju da je izvor informacija Uživo sa Novosadskih ulica.
Nije bilo lako doći do tog statusa. Danas je Radio Televizija Vojvodine dala jednu lepu najavu ove debate, gde je tagovala, označila sve učesnike, gde ste mogli direktno sa njihovog internet sajta da dođete na njihovu stranicu. To je, čini mi se, prvi put neko uradio na takav način da oda priznanje ovoj vrsti aktivnosti na društvenim mrežama korektno. Uživo sa Novosadskih ulica je neko ko je zaslužio 75% odgovora koji kažu nezavisnim online izvorima, kao što je Uživo sa Novosadskih ulica, najviše verujem kada su u pitanju dnevna gradska događanja. Tradicionalnim medijima, pogledajte, svega 5%, a samo svojim očima i ušima 20% ispitanika kaže dok se ne saplete i sam ne padne, ne veruje da je prepreka na putu. Sa nama su Stefan Koprivica i Nikola Bilić, ja ne znam ko će prvi od njih biti Stefan. Ok, Stefan, izvoli, kažete nam kako ste počeli, dok li ste stigli, kakve su odnale. Izvoli. Pa ja bih pre nego što krenemo s prezentacijom, samo da vam postavim par pitanja. Prvo pitanje je da li ste svi ovde prisutni čuli za Uživo sa Novosadskih ulica? Kažete mi da li svi aktivno pratite našu stranicu? I da li među vama ima prisutni koji su komunicirali sa nama, slali nam svoj materijal, fotografije, priče ili videozapise? Ne, ne, ne. Dobro, hvala. Bolje da si ispitao. Bolje da si dobio sam dva. Dobro, mi su dva kompleta. Mi koji smo u oni su ostali kod kuće. Mi koji smo zainteresovani da upoznamo ljude, mi dođemo na tribinu. Oni brinu u stranici kad smo mi ovde. Hvala. Uživo smo Novosadskih ulica je informativna Facebook stranica koja se bavi sirovim i trenutnim informacijama. Šta to podrazumeva? Naše informacije u najvećoj meri dolaze upravo od naših pratilaca. Odnosno informacije onog trenutka kad ih mi primimo, uz svega par nekih opisa i tačaka s kojima raspolažemo, te fotografije i videozapise da li objavljujemo i delimo sa našim pratilacima. U ovom trenutku našu stranicu prati 30.400 Novosađana. Što je za period od nepunih godinu dana, 10 dana nas deli od prvog rođendana, zaista veliki broj. Ono što moram da napomenem i čime smo zaista ponosni jeste da je ovaj broj ljudi do nas došao organskim putem. Odnosno tu su zbog kvalitetnog sadržaja, a ne zbog plaćene reklame i drugih caka kojima raspolažu digitalni marketari. Kako je sve počelo? Pa, generalno, možemo da kažemo da se ideja o našoj stranici vezuje upravo za ovu fotografiju. Ova fotografija je Nikolina dela i zabeležena na uglu Jevrejske ulici i Bulevara Oslobođenja u toku prošlog leta. Njemu je ovo delovalo interesantno, kao što verujem da deluje i vama, i odlučio je da je postavi na svoj profil lični, bez ikakvih ambicija ili očekivanja da će neko van kruga njegovih prijatelja na Facebooku ovu fotografiju vidjeti. Međutim, već sutradan, situacija je bila potpuno drugačija. Naime, neki od najpopularnijih medija na nivou naše republike su prenijeli ovu vest, izdvojit ćemo Blic, Kurir i 24 sata. I jedan interesantan detalj, ova fotografija je završila i u emisiji kod Ivana Ivanovića na Prvoj televiziji. Šta je zanimljivo za ovu fotografiju? Zanimljivo je to što smo mi iz nje naučili dve jako važne lekcije za dalji rad, odnosno za ono čime se danas bavimo. Prva lekcija je to da jednostavno ljude koji nisu iz sveta novinarstva i fotografije, veliki mediji neće prepoznati, neće im dati poštovanje autorskih prava. Kao što je bilo u slučaju s Nikolom, ova fotografija je objavljena svuda, to što se on našao tu i što je on to zabeležio, to niko nije znao da ceni i poštuje. A druga lekcija je da u Novom Sadu postoji neki niz dešavanja koji profesionalni mediji ili ne mogu da stignu da proprate ili jednostavno ne žele da proprate. Odatle se je rodila prirodno ta ideja i zaključak da postoji šansa da se organizuje jedna uspešna stranica koja će dati sve od sebe da pokrije sva dešavanja bilo koje vrste na nivou Novog Sada. Mi u početku nismo imali koncept. To nije odrađeno planski do detalja. Jedino što smo znali jeste da ćemo se truditi maksimalno da budemo apolitični, jer ne želimo da ljude opterećujemo onom vrstom informacija kojim ih opterećuju tradicionalni mediji. Sve ostalo što ste videli, ako među vama ima ljudi koji nas prate od početka, sve ostalo što ste videli, ta evolucija, dešavala se vremenom, učili smo neke lekcije, usavršavali se i došli u poziciju koju smo danas. Zašto je ova fotografija bitna? Bitna je iz jednog prostog razloga, što da nije ove fotografije i ovog šaljivog cenovnika iz jednog novosadskog restorana, verovatno mi
danas ne bi sedeli s ove strane klupe, nego bi bili već vani. U suštini, ova fotografija je bitna jer je ona ta koja je pokrenula lančanu reakciju i pokazala punu moć društvenih mreža, odnosno konkretno Facebooka. 24 sata nakon što smo osnovali stranicu, nas je pratilo svega približno 200 novosađana. Međutim, 12 sati nakon što je ova fotografija objavljena, broj naših pratilaca se povećao na 500. 21 sat nakon nje ne objave, znači ne puni jedan dan, našu stranicu je pratilo prvih 1000 ljudi. Prvi mesec završavamo sa 5000 pratilaca, a drugi mesec završavamo sa prvih 10000 novosađana na našoj stranici. U suštini, što se tiče ove same fotografije, nju je tada lajkovalo preko 3400 ljudi, što je za stranicu koja ima 200 pratilaca u tom momentu zaista neverovatna stvar. Podelilo je 919 osoba i to je ono što je u suštini pomoglo da uživost novosadskih ulica postanu ono što jesu danas. Ne možemo da pričamo o ciframa i ne možemo da pričamo o podelama i pregledima, da ne spomenemo objavu koja je došla do najvećeg broja ljudi preko uživost novosadskih ulica. Nažalost, u pitanju je apel porodice tragično stradale Katarine upućen vlasnicima placa Viknica uz obalu Dunava da im se pridruže u potrazi za njihovom ćerkom. Ova objava je zahtevala jednu vrstu reakcije od Novosađana. Znači, to nije objava koju vi pročitate i ignorišete. To je objava koja je zahtevala da u najmanju ruku svoj doprinos date tako što ćete da kliknete share. I ova objava je došla do preko 250.000 ljudi. Odnosno, čak i da otpišete broj ljudi koji nije iz Novog Sada, jer nemamo svi samo prijatelji iz Novog Sada. Ono što definitivno možemo da kažemo, preko 200.000 Novosađana je osetilo neku potrebu da ovu vest prosto proširi dalje i da svoju neku vrstu doprinosa. Inače, sam broj podela na ovoj fotografiji je preko 2700 podela. Više o našem nekom uticaju na nivou lokala, odnosima s medijima i tome čime ćemo se mi u buduće baviti, reći će li Nikola toliko dalje. Hvala vam. Kao što sam već rekao, ja sam Nikola i sad ne bi ovo o brojkama ostala samo neka kao priča da se kvaremo samo brojkama kao nekim kvalitetom naše stranice. Ono što takođe čini kvalitet stranice jeste njen uticaj na naše građane i na život u gradu uopšte, na gradsku vlast, na javna preduzeća i uticaj na neke humanitarne akcije. Ono što želimo da izdvojimo kod uticaja na javna preduzeća i na vlast, to je primer JKP puta i primer JGSP. Kod JKP puta imamo situaciju i Riče kod ulica na Limanu 1, ta ulica stala mesecima da završi na 3-4 meseca, mi smo to videli i objavili smo tu fotografiju i sutradan kad smo s licem okolnosti opet prolazili tuda, zatekli smo radnik s mehanizacijom, zaustavili smo se, pitali smo šefa gradilišta zašto baš sada posle toliko meseci, on je rekao da je njegov nadređeni video negativne komentare na jednoj od Facebook stranica koji se bavio Novim Sadom i da je tamo video negativne komentare građana, dosta negativnih komentara i da je odlučio po hitnom postupku da pošalje ekipu da reši taj problem, pošto mi jedini taj dan objavili sa sve naše autorske fotografije ovu vest, shvatili smo se radi o našoj stranici i to je bilo jedno od prvih uticaja na gradske vlasti. Druga situacija je gde smo direktno komunicirali sa GSP, znači dobili smo karte od slike karata, ovo je jedna slika od naših sugrađana koji su se vozili, da su karte izdavane ili iz dva dela ili su bile na IEK-ici ili je bio pogrešan datum, da su bila skroz bez datuma, znači milion grešaka je bilo, mi smo to objavili, sve te karte. Posle nepovratno 24 sata na naš zvaničan mail dobili smo dopis od ljudi iz JGSP koji su nam tražili pomoć, da im kažemo ko su autori fotografije, na kojima imamo su slike fotografije da bi uspeli da reše taj problem i da pomogu svojim građanima da se ta situacija više ne desi. Što tiče humanitarnih akcija, uvek smo bili tu da podržimo sve humanitarne akcije. Poslovno bi tako to što smo pomogli svakoj akciji koja je bila vezana za Teodoru Milić, devojku s Novog Naselja koja je bolila od leukemije. Prenosili smo i humanitarne utakmice i prodaju nekih sitnica koje su niko od njeni drugari pravili, bukvalno sve što je bilo vezano za to. Zvanični smo partneri organizacije Čepom do osmeha, njihove objave smo takođe stalno prenosili. Danas smo podržali jednim live prenosom i naše robotičare sa FTN, gde smo se pojavili na Bulevaru, snimili sve što smo imali i time dali svoj doprinos.
ne bih ostalo u tome da su nas primetili samo ljudi i gradska vlast, primetili su nas svakakve medije koji su nas prenosili svakodnevno i dalje nas prenose, bilo na gradskoj publici, pa čak i na regionalnom nivou. Što tiče gradskog nivoa, tu smo najviše sarađivali sa 021, sa RTV, sa kanalom 9, tako da su oni dosta puta prenosili naše vesti. Što tiče ovog državnog, odnosno republičkog nivoa, tu smo najviše sarađivali sa Kurirom, Telegrafom, Blicom, sa televizijama poput P92, N1, sa RTS-om i tako dalje. U suštini imali smo uvek dobar odnos sa novinarima, u 90% slučajeva bili su korektni oko potpisivanja, s tim što neki smo morali nekad da opominjemo, ali su to rešavali i brzo nam vraćali, to brzo stavljali na naš potpis. Želimo posebno da pohvalimo u tome Kurir, Blic i Telegraf na republičkom nivou, gde su nam gotovo svaki put stavili živi link ili embed koji je direktno vodio na našu stranicu i koji je stavio ili ispod slike ili na kraju teksta ili u samom tekstu. I na gradskom nivou takođe 021, kanal 9 su nas uvek korektno potpisivali, kao i RTV. Jedna nešta stvar imamo primetbu su dnevne novine Informer, one su objavile, čak više od 10 puta objavile su fotografiju, nikad potpis, nikad ništa, čak ono što još ne zavrazi da bilo s njegove sami potpisali su svog novina, ali svog fotografa kao izvor slike, kada smo im pisali na mail, naravno smo dobili. Ali digres je jedan, ali to u stvari pomaže da verujete autentičnost ne svih ostalih informacija na neki način. Ali to je čuveno i činjenica da su naši mediji prepisivači i da su objavili čak vest Newsneta, prvu vest Newsneta da je Srbin pobedio Ajku, oni su to prenali kao... U Egiptu, da. Da, kao stvarno vest, tako da ovi, mislim, ovo uopšte ne čuje. Ponosno smo to što su neki regionalni mediji iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, preneli neke naše vesti, posebno tu su neke velike kuće poput RTL-a, Index.hr-a, BNN-a i portala Bionijadas. Sad, kad imate neku stranicu koja je ovoliko brzo napredovala i koja će dalje napredovati, zapitajte se šta sa to jednog momenta stane, ako dođe do stagnacije, ako ne bude više ljudi, ako kraj ne pada, šta uraditi i kako preduhiti da toga ne dođe. Ima dva načina, jedno je osnivanje udruženja građana, da bi se prvo nekim aktivizmom bavili, nekim humanitarnim radom ili bilo čime, da bi pomogli našim građanima, a druga opcija jeste uloženje u sferu profesionalnih medija i na pravljenje portale medijske kuće, to jeste neki naš korak sledeći. U izradi je trenutno nsu.rs portal. Zašto je sad NSU baš? Od decembra nas oni koji nas prate svaki dan znaju, po tom prefiksu postoji ispred imena naša stranica NSU u Živoslavskih ulica, a oni stvari se prasili sad kašta kako je koristimo na stranica, taj kašta bi NSU ulici. Tako da, to bi bilo to. Hvala što ste saslušali. Ja prvo pozivam vas prisutne ovde, da među sobom razgovarate, sarađujete, različite ste profili, niste velika konkurencija, vaša snaga i sinergija na određenim događajima i dešavanjima može da bude dobra za grad, može da bude dobra i za vas. Ja sam pokušao da sagledam, znači, 2009. godine je jedna danas izuzetno uspešna i ostvarena žena u svetu online komunikacija, top preduzetnica, živi od toga i to vrlo lepo. Došla je, rekla mi, sad ću ja učiniti nešto za tebe, daću ti savjet vredan najmanje milion dolara. Dragana Đernadović. Na primjer, da. Dragana je me naterala da otvorim Twitter profil 2009. godine. Ja nisam ozbiljno shvatio Dragana savjet, zato je ona uspela na svetskom nivou, a meni, vi ste prosto osuđeni da trpite mene sa debatom. Ja sam otvorio Twitter nalog, pustio sam jedan tweet tipa adaptiram se na Twitter, tweetujem se na adapter i to je otprilike bilo to što sam uradio. Pre godinu dana jedna druga žena koju nećete pogoditi, koja je sveta komunikacija, uspešna ali sakrivena, je rekla živa je šteta da ne pustiš malo tog svog jeda i šašavog humora preko Twittera. Ja zaista tweetujem posle godinu dana, nisam ničiji, u smislu partijskog, političkog, iako često politiku komentarišem, i imam jedan pristojan broj pratilaca i moj familiji je lako. Ne gnjavim sa svim svakakvim temama, da je od tih tema preselim na Twitter. I taj značaj društvenih mreža nosim kao neku vrstu ličnog greha. Nisam sagledao ni tada kao direktor komunikacije jedne banke, ni kao komunikolog, kakav je to potencijal. I prosto negde sam smatrao da je ovom debatom jedan mali omaž
tom priznanju vašem aktivizmu uradimo i da ujedno ukažemo na neke stvari koje su nužne da bi vi bili eksploatisani pod znacima navoda na društvenu korist. Dakle, šta je moj predlog? Sem kulturnog centra grada Novog Sada koji je iskazao veliki afinitet ka saradnji sa društvenim aktivizmom, reći ovde ne samo u ovoj tribini da neko zamisli, ja nego i sa... Ja da kažem da sam ja dobila ovaj, bez ikakve preporuke kontakt za ovaj prostor i da sam mi vrlo rado izašla u susret bez ikakve preporuke i da su skratili čak jednu izložbu da bi organizovali ovu ovaj, izložbu fotografa, tako da... To je, znači, pozdrav i za zaposlene i za direktora kulturnog centra, svaka čast na tom izloženju u susret. Ali sem toga, slab je taj feedback od strane kulturnih i turističkih institucija i organizacija koje koriste društvene mreže. Već jednom sam rekao na uvodu, to je najdirektniji kanal komunikacije sa velikim brojem mladih ljudi čiji afinitet prirodni je usmeren ka tome. Zbog toga, kao i svaki put, na kraju ili pred kraj, pre našeg razgovora, mi predlažemo određene aktivnosti. Predlažemo da se protokolom o saradnji ozvaniči komunikacija između gradskih, pre svega kulturnih i turističkih organizacija, institucija sa odgovornim i autentičnim aktivizmom na društvenim mrežama. To je nužno, kao što rekao po kameru maločas, i zbog još jedne stvari, sad imam poseban povod da to ponovim. Ako planiramo da budemo omladinska predstavnica kulture i evropska predstavnica kulture, neophodno je da koristimo ove paradržavne kanale komunikacije koji će najpre pobuditi taj aktivizam i doneti rezultat kroz razne predloge programskih sadržaja i realizacije. Drugo, da se na sličan način ostvari saradnja sa nacionalnim parkom i javno-komunalnim preduzećima, da bi aktivizam na mrežama i van onog saveta korisnika služio kao trajan i autentičan doprinos odgovornih građana kvalitetnom monitoringu stanja. Dakle, da sam direktor gradskog saobraćajnog preduzeća na Bože ili gradskog zelenila ili tržnica, ovo bi bio sjajan način kroz koji bi imao feedback građana šta se u stvari realno dešava. Kako to izgleda? Ne bih plaćao skupe agencije za mystery shopping i ostalo, nego bih imao uživo povrat sa imenom i prezimenom i mogao da reagujem na to. I treća mera koju predlažemo je da javna glasila budu otvorena za saradu, kojom bi se između ostalog ustanovila obaveza navođenja izvora tekstualnih i fotografskih sadržaja. U međuvremenu, jedan deo toga se poboljšava, evo to je Nikola govorio, i to je dobro. Današnja objava televizije Vojvodine je đačka lekcija kako to treba da izgleda. I mislim da je tu jedan mali problem bio. U početku su ti, nazovimo, lokalni, naši mediji, doživljavali jednostavno kao konkurenciju. Znate, kakvi smo mi novinara koji to pre nas vide. Ja se sjećam, vi ste preneli ono hapšenje ispred Mercatora. Znači, to je bio izvor koji su svi preneli. Tačno se videlo, lokalni mediji su bežali da vas navedu, plašili se da ne ostanu bez posla, egzistencijalni strah, a ovi mediji neki veći u Beogradu, oni se nisu plašili jer njima je cilj da imaju te lokalce koji im dostavljaju te informacije. Sad se situacija stabilizuje, ali svejedno treba apelovati na to da se navede izvor informacija, prosto mislimo da je to na određen način korektno, čak i stimulativno za dalji rad.